svima, probamo za vas decembarski dan. Danas probamo novi smoki, asortiman smokija novih, slatkih, sa raznim ukusima. Izašli su nešto skoro, ali nismo ih probali, ali evo sad ćemo. Čuvali smo ih za specijalnu priliku, yes, za decembar, zato što su tako novogodišnji. Evo vidite ovaj, ima tako kao bahuljice neke. Da, gliteri je ovaj. Sad će nam Nenad objasniti svaki redom šta je šta i probat ćemo. Dobro, da. Dobro, Nenade, smo spremni? Da, spremni smo i idemo od najmanjeg odmah. Choco Smoky, klasik, choco, crunchy. Vrlo jednostavno ime. Dobro. 5 reći u jednom ime. Vrlo lako. Ali to je Sari, oni već to je postojao. Pa neki. Samo ovi ovde su novi. Ne, ali više one čokolade mi izvuče. A misliš? Aha, onda je to novo. Možda. Aha. Ajde. Da vidimo. Vidi kad smo otvorili iz prve, ne mogu da Čimšiće. I nisam otvorio iz prve. Gledaj, kako si glupo otvorila, ne vero. To mi je kad Nenad će pokaži svoju snagu. Izgledaju, da ne kažem kako. Ne, ali lepi su stvarno. Da. Sad ih je zoomirao. Fantastično. Evo ja ću pokazati jedan. Ajmo na posao. Ajde, prvo ti. Baš je čokoladiš. Ne se me pocića. Da sve liče, samo nema smoka. Ne, nema nikakvog smokija. Da. Ima ugu čokolade, ali me na neku čokoladu podsjeća... ne znam, ali fantastično. Ja. Ima nešto poznato na ugu. Da, ali fantastičan ukus ima. Dobro. Baš super. Ajmo sveći. Kako smo onako čokolade, baš super. Fenomenalno. Ovaj? Fino. 10. Odlično. Znači, klasik 10. Nenade ti? 10, isto. Pa. Ili ne? Pa dobro, glupo, da odmah damo 10, ono ne znamo kakvi su igrali. Pa nema veze, ja sad tako kažem. Da. Odu. Ne, dobro, dobro je stvar. Samo super. Dobro, sledeći. Choco Smoky Mix, strawberry i black choco crunchy. To je nešto specijalno. On se još jednostavnije zove. Aj, ali ovo je novo već. Ajde, otvaraj. Ovo je to znam. Ajde. A ti piše novo. A da? Tu piše novo. Dobro. New, znači novo. Ovo tu ne piše nju. Šta piše? A no? No, evo. Pa kad je zgužvano izgledalo kada pola. A to je, mi smo to namerno ostavili zbog nove godine. Jao, kako su divni. Oni su šareni, gledaj. Izvadi, pokaži nam. Vidite kako su fantastični. Kako miriš? Da pomirišem. Jo, mirišu na jagodu, ljudi, ne možete da verujete koji miris. Nevrovatno. Znači, a stvarno miriš na jagodu? Da, na jagodu. Stvarno, pa dobro, jesu od jagode, bože da, moj. Ali, pa, daj. Ja, čekaj, ovo je isti kao onaj malo, no? Pa ne znam, ti probaj. Ja. Isti je. Mm-hmm. Znači, čokolad nije isti. Ajde, sad uzmi ti ovaj roze. Pa da, ovo se kaže miks, da. Ajde, probamo roze. Dobro moj. Mnjam, ljudi, mnjam. Ovo je jagoda unutra isti kao ovaj. E, ali mnjam. Da, dođe. Znači, ovo je 11 plus. Dovo se ono da praći. Kaže, nemoj odmah daješ 10. Pa nema to veze, mogu da dam za 20 ovaj, takođe. Da, da. Ovo je, ljudi, top. Sjerno. Topova. E, ne mogu sad da zoomiram. Ajde, Nenade, ti gricini na pola, čisto da im pokažemo. Pa unutra je isto ovako. Vidio koliko je super. Čokoladičasto. Ali je super. Znači, nema nikakve veze. Znači, smoki nećete osjetiti. Smoky, da, da. Ali ovu glazuru, znači, bomba. Znači, ovo je top. Znači, ovaj, kako se zove sa jagodom, 11 plus što se mene tiče. Hoćemo sve. Ići ćemo na više, ako su bolji ovi drugi. Odlično. Bravo, Smoky. Koji ćemo sledeći? Ajmo sad vidimo. E, to rubi, to sam čula da postoje i one kao bombone, sa, one držeje u sokoštarku da se kupe sa bademom i sa svim nečim. Znači, šta je ovo? Choco Smoky mix rubi i black. Dobro, black znači, je to verovatno isto. Znači, vratno isto mix kao ovo, samo, znači ima čokolad i ovaj rubi. Ajde, idemo sad. Dobro. Sada će po ova dva, verovatno je dobro. Dobro.
Evo sam krenuo, pa iskidu ove kese sad. Evo. Isto mix, vidiš? Mix. Da, ovo je samo malo tamnije roze. Ja neću taj čokolad ni probati ako je isti. Isto. Evo. Ovo je samo malo tamnije roze. A miris? Daj da pomirižemo celu kesu. Jel ima neki miris? Ne. Pa da i ovako se ne osjeća. Ne, baš se ne osjeća ništa. A je? Malo te ništa. Ima. Ovo je čudno. Ovo samo kao da je obojeno. Ima neki mali ukus, ne, nečeg. Ima nešto kiselkasto malo. Aha. Da? Da. Ali, vrlo malo. Nešto kiselkasto na kraju, ali ne, jagoda je lepo top. Lepo je, ali... Da znam. Ovo 9. 9. Bolje jagoda. Zato što nema neki ukus, ne možete da ocenite. Da. Čisto kao neka čokolada obojena. Eto ta, u stvari ima ukus čokolade, ali roza kao, eto, boja to, samo. Kao malo nešto. Ništa specijalno u principu. Lepo je, ali nema neki određen ukus. Da, lep je ukus, daleko od toga da je loše, nego smo mislili očekivali naspram ove jagode da će ovo isto imati neki ukus. Dobro, idemo dalje. Dobro, ali neka osmičica. Dobro, ja ću dati 9. E, sad idemo black and white. Čokolada. Moja omiljena black and white. Dobro. Moja omiljena boja, crno-belo. Da, dobro. Nije Juventus. Svi znaju šta je. Dobro. To? U, ovo mi je slabo. Da pomirišem. Daj meni da pomirišem. Kao malo neku kaficu? Ne, biriže baš na kombinaciju bele i crne čokolade. E, jeste, ne. Jeste, evo da zoomiramo. Ja se izvinjam što moramo stalno zoomiramo, ali ova kamera sad tako radi. Daj da probamo te bele. Čokoladne, da znate, svi su isti kao i prvi čokoladni. Poslije malo na... Bela čokolada. Poslije malo na Kinder. Da, ali bela čokolada, klasika. Evo ću da vam zoomiram kesu. Evo vidite. Evo sad malo zoom na Nenadovu ruku. Ono je poslije na Kinder, da? Ovo je isto dobro. Da! Odlično. Fantastično. Čak ne na Kinder, nego na Kinder ladu. Onoj vreli, beli, mislim u stvari onaj deo beli od Kinder lade. Evo to skoro nisam osjetila. Znači ovo isto, ljudi, evo da zoomiram, kesu. Znači ovo 10+. Odlično. Znači, eto, da zoomiramo, što se mene tiče, ja uvek, hajde, stvarno sam bezobrazna, ali uvek želim da budem prva. Znači, jagoda i ovaj mix bela čokolada crna, pokaži nekada kesu. Jagoda je 11. Ne, to nije jagoda, to je rubi. Ne, izvinjam se. Jagoda i ovo, to mi je top. Jagoda je 11, bukvalno. Jagoda je pobedila. Jagoda je stvarno i miris i ukus, znači top, topova. Ovo je 10, ali jagoda je objasnila. Ovo rubi je čisto, mislim, eto samo zato što je roze. Mislim, pretpostavljam da su te čokoladice, to je sve te dražeje sa... ovaj bademom unutra ili lešnikom, ne znam, slabo nismo probali. Pretpostavljam da je to mnogo bolje. Ali u svakom slučaju, znači, odlično je, mislim, da se najedete ono, čokolade u principu. Bogato su obloženi čokoladom, to moram da kažem. Ali ne, ovo je stvarno. Ovaj klasik je klasik. Da, ali jagoda. Ti, Nenade, znači jagoda, jagoda za tebe je jagoda top. Da, definitivno. Ovo je kao ona, one šogeten, ono, s jagodom, ono, znaš? Ma ne, toliko se osjeća i miris i ukus čokolade da je to nešto fantastično. I miris ima predobar miris, baš dobro. Dobro, ništa, sad idemo da pojedemo ovo sad. Mjac. Ništa, ajde da ne dužimo više. Ljudi, vi svi koji želite da gledate sad kako Nenad onako malo duže degustira ove smokije, pređite na naš drugi kanal. Svi već znate koji je, imate link u descriptionu, pa ko voli, neki. Da im presudimo do kraja. Ništa, ljudi, pozdravljamo vas. Slede dalje videe i novogodišnje izdanje. Ćao, čao!